Nema kola. Nema žive duše. Ne znam, ako nije tu, ja stvarno ne znam gde je, majke mi. Mogu ja sad da idem? Obećao si da ćeš da me pustiš da idem ako te dovedem do garaža. Ideš kao što sam obećao. Rajko. Hvala, stupare. Ajde, izlazi. Molim drugi put.